S obzirom da imamo dosta mlađih gledalaca, ovaj projekat neće biti mnogo težak za pravljanje, a sigurno će se dopasti i stari. Izvinjavam se na smetnjama. Muzika. Dobrodošli u drugu epizodu Trikova za novu godinu. Nadam se da će vam se dopasti novi projekt i ideje koje sam spremio za vas. Ostavite like i uživajte u ostatku videoklipa. Za početak ćemo od obične tegle da napravimo novogodišnju dekoraciju. Skinite nalepnice pomoću tople vode, obrišite je i možemo da počnemo. Samolepljivu traku zalepite na teglu, iscrtajte neki oblik, a zatim ga isecite. Teglu ofarbajte sprejem, odlepite ostatak i dodajte neku dekoraciju. Mašnicu ili nešto slično. Kada unutra ubacite lampicu ili sveću, izgledat će prelepo. Da li ste znali da od sode bikarbone možete da napravite veštački snijeg? Samo dodajte malo vode i promešajte. Posle nekoliko minuta dobit ćete smesu koja je jako slična snijegu. Za sljedeći ukras će vam trebati bušilica i ovako parče drveta. Kanap zavežite za vrh, a drvo obojite markerom. I kada napišete tekst, dobijate jedinstven ukras za vašu jelku. Ako nemate ukrasni papir da zapakujete poklon, možete iskoristiti običnu aluminijumsku foliju. Samo dodajte neku dekoraciju, na primjer mašnu. Ovo je jednostavan ukras od papira koji može da izgleda prelepo ako iskoristite pravu boju. Sve strane spojite na sredini i bukvalno pravi se za 2 minuta. Pomoćnici, eto, vidiš. Ne, nismo tvoj tim, kao. Pa da, ti si glumac. I on je glumac. On je Rasveta. A ja sam kamerman, eto. Rasveta Stojanović, posti.